Bok, ja sam Anđa. Ovaj video o tome zvaće se Popuni rupu u sebi. Ne kužimo kak imamo te neke ogromne rupetine u sebi koje onda pokušavamo ispuniti s različitim stvarima.
video za danas. Dakle, puni rupu u sebi. Jer dok sam to ne napraviš, nema šanse da će iko ikad znati bolje. I bit ćeš zauvijek nesretan. To je to. To je moj video za danas. Ako ste vidjeli nešto korisno za vas, bit ću jako sretna ako me zapratite. Hvala